Dobro jutro ljudi, navadih se ja zbog vaših dobrih reakcija da snimam vlog, tako da danas također radimo istu stvar kao i juče. Ustala sam, imam u planu da odem da stavim masku, pošto imam neke nove maskice in progress. Imam neke nove maskice, tako da to želim da isprobam i idem da editujem video, popijem čaj i to je to za sada. Tako atraktivno, znam. Dalibor je vrsni poznavalac Sunđer vode. Zna sve epizode na pamet. Tako, Dalibore? Ovo je nova. Ali najviše voli pingvine s Madagaskara. Joj. Sad ćemo da vidimo inače. Čišli sam ga ruke, naravno. Prvo sam njihova prava. Nego, što sam htjela da vam kažem? Mislim da je ovo super za osobe sa suvom kožom, iako je glavna namjena sužavanje pora, ali meni će ovo biti super. Ja nemam suvu kožu. Mada lično smatram da mi je dehidrirana, iako je masna. Mnogo dobar film ostavlja na koži, jako je natopljena maska. Nego, i prekušala, nego šta sam ja, u čemu sam ja pogrešila. Ovu sam masku koristila, to sam rekla da ću da vam pokažem, i piše korak 1, staviti masku, koja je sama po sebi jako natopljena, korak 2, naneti hidratnu kremu. Ja sam slepac, uzela i nanela prvo hidratnu kremu i ni u jednom trenutku nisam posumnjala da je možda malo čudna tekstura za masku, zato što nije bila gelaška, nego baš bila prava krema. Inače, verovali ili ne, ja ne znam da ste vidjeli koliko je proizvoda sišlo sa maske, koliko je ostalo, i mogu vam reći, upilo je sada već jedno nekih 80%. Uglavnom, ja sam prvo nanela kremu, pa sam onda nanela masku, tako da fail, ali inače da, nisam rekla, sa onog Freemanovog Kozmetika i teatar, kako se zove, sam poručila tu maskicu, tako da znate, kod njih možete da poručite ove normalne Freemanove proizvode, a možete da poručite i ove sheet maske, svašta nešto imaju, tako da, eto, da znate da sam odatle to poručila. Odoh da nastavim sa danom, vjerojatno ću se našminkam, treba malo da sredim u kuću, da što danas dolaze Daliborovi, to sam vam u jučerašnjem vlogu rekla. I to je to, svakako javit ću vam se malo kasnije. Slatka si. Ma kako vidim. Imamo gosta koji ne želi da se snima. Ko da su me deca pravila na ručnom radu. Kakva deca? Čija deca? Večeras Dalibora, čija deca? Prednost toga kad dođe mama je to što dobijem kafu. A od Dalibora dobijem samo čaj. Samo čaj, kažem. Ne znam kako me pogledao. Kafa vs čaj. Dobro, popila sam jutros jedan čaj i onda kad je mama došla taman kafu. 2 sata kasnije, ista meta, isto rastojanje. Dešava se nešto sa GoProm, odnosno, pardon, opsednuta sam GoProm, sa Sony Vegasom. Inače, ja za editovanje i renderovanje svojih snimaka koristim program Sony Vegas Pro 10 i imala sam ranije već jednom isti ovakav problem i nije mogao nikako da se reši dok nisam otišla kod servisera i sad mi se opet dešava isto i ne znam da li ću uspjeti da izbacim ni onaj prethodni vlog koji ste, ako gledate ovaj, verovatno već gledali, da znate da sam se namučila. I ovaj vlog pogotovo, znači dešava mi se black screen, media offline, znači ko se razume shvatit će, ko razume shvatit će. U svakom slučaju, ne znam nikako kako to da rešim, pokušavam, evo sedim već 2 sata ovdje, ne znam. Došla je mama da mi pomogne da spremimo neku hranu, nešto kod uđu njegovi prosto ljudi da se osjećaju ugodno i tako dalje, znate već, sve vam je jasno. Sama nikako ne mogla postignem sve, pogotovo što me ovo sad dodatno usporilo, tako da good luck to me.
Jedan update, nisam se dugo javljala, došli su Daliborovi, tamo mama sedi sa njima, pričaju, ja spremam ovde bolonjeze i htjela sam samo da vam kažem da sam danas prvi put u životu nanela na lice puder koji sam juče kupila Max Factor, ovaj najnoviji puder, stavit ću vam sliku ovdje, da zaboravila sam kako ime, mislim da je Skin Harmony ili tako nešto. Uglavnom, mnogo mi se dopada. Ukoliko ste gledali jučerašnji vlog, onda znate da sam vam rekla da se jako brinem oko nijanse koju sam izabrala, odnosno uzela sam nijansu 55 bež. Dan pre toga sam gledala recenziju Dejane Erić na njenom YouTube kanalu, ostavit ću vam video ispod da možete pogledate. Ona je kupila 55 nijansu, bila je užasno tamna i užasno pre svega žuta. Baš izgledalo loše i ona je sama rekla da je promašila nijansu 100%, do duše imate 4 nijanse pa i nemate baš mnogo da birate. Uglavnom, meni je nijansa bukvalno savršena. Tako da, ukoliko budete želi recenziju ovog pudera, ja neću mnogo da pričam o njemu u ovom vlogu, mogu samo da vam kažem, evo prvi utisak stvarno mi se jako dopada, kao i većina Max Factorovih pudera koje sam do sada probala. Ukoliko budete želi recenziju, slobodno mi pišite dole u komentarima i vrlo rado ću je snimiti za vas. I to je to od nastavim dekom, pokazat ću vam kako je posle na kraju ispalo sve to zajedno, pa se javljam. O ovom puderu sam pričala, uzela sam nijansu 55 i onako na meni je dosta neutralna i dosta je svijetla. Za nijansu bi mogla da mi bude tamnija, ali će mi biti super za zimu. Upravo smo završili sa ručkom. Iskreno, bili smo svi toliko i gladni i pričali smo i zezali smo se da se uopšte ne sjećam da li sam vam snimila ručak. Uglavnom, da, eto, to je to. Mi smo legli malo da odmorimo. Imaju svi razumevanja za nas dve. Ja sam se stvarno umorila. U svakom slučaju, prošlo je od nanošenja pudera je prošlo jedno 5 sati i dalje je besprekoran, još se ja valjam ovde po ovim jastucima. Tako da, eto, čisto jedan mali update i dalje je super puder, drži se. Počeo stomak da me boli, malo sam se preforsirala. Uglavnom, čim se budem digla odavde, da, inače čekamo ljude za krevetac, još uvek ih nema, rekli su oko 2, sada je već, ja bih rekla 4. Rekla sam Daliboru da zove Leto Shop ukoliko se ne pojave u skorije vrijeme, čisto da znamo kada da ih očekujemo, nije problem, oni će svakako doći danas sigurno, ali ja sam jako nestrpljiva, tako da... Ovo je najslađa stvar, bukvalno ikada. Imate da kupite za dečake i za devojčice. Pogađajte da sam kupila, naravno. Mnogo cool stvar. Neću vam pokazivati sve, ali ima baš cool stvari. Lepite fotografije, svašta nešto, baš je onako unikatno. Ovo nam je zimski pogledić, ali gledat ćete kada budem snimala drugi deo hola. Naravno. Šta vas dvoje kažete za krevetac? Dobar je. Ovo nam je kadica stavak. Inače, prvobitno smo želeli da krevetac stoji ovde, ali sam ja malo zanemarila činjenicu da je on jako širok, tako da njegova širina dođe bukvalno do pola kreveta, a s druge strane, ona tamo stranica uopšte nije providna, tako da nema poente, ne mogu nikako da vidim dete. Tako da smo krevetac stavili ovde, bukvalno razmak između kreveta i krevece je metar i ovde ćemo najbolje moći da je vidimo. Jedino što se ni Daliboru ni mene ne dopada, ali trenutno ja stvarno ne vidim drugu opciju, jeste to što je kod povijelice ovo svetlo prekidač. Maći ćemo zida. Ali eto, to je to. U suštini posteljine dole, to je čaršafa nema zato što je na pranju, ovo smo stavili čisto da vidimo kako se izgleda, neke stvarčice, motor za prodjelište. Manje više će to tako da izgleda, ali kada bude bilo u potpunosti sređeno, kada stvarčice budu poslagane, pošto su i one na pranju. Inače, ovo je iz Ikea i uklopilo se savršeno kao da je trebalo tu da bude, tako da, eto, to bi tako. Ajde, nam da vidimo. Video si. Ali... Ne mogu da vidim zato što imam poseban video, još ću kad bude bilo sve full sređeno, ali eto i ovo je više od Evo, šta sam ti priredio? od onoga što sam planirala pokažem. Uključila sam ovo svoje svetlo, pričaju dede i Daliboru pozitivno, uključila sam ovo svoje svetlo da biste me bolje vidjeli, da bi kvalitet bio što bolji. Htjela sam da vam kažem jedan kratak update, još uvijek nisam stigla da izeditujem vlog od juče. Crko mi je Vegas, definitivno moram da nosim kod servisera, već smo se čuli, sutra nosim kompjuter. Sreće u nesreće što će sutra biti i gotovo, ceo problem tako da mogu da editujem, tako da ćete ove vlogove gledati dan kasnije
u odnosu na ono kako su snimani, što inače nije moj fazon, ali šta da radim, nije do mene ovaj put. Sljedeći update, hoću da se farbam, s obzirom na to da sam vam rekla u četvrtak idem kod lekara, da postoji opet opcija da me hospitalizuju, nemam vremena nikako da idem kod frizerke, tako da ću zamoliti ili Dalibora ili mamu, mama trenutno nije tu, ili nekog od njih dvoje da me ofarbaju. Ne rade to inače ni jedno ni drugo, ali nemam sad nikako vremena da odem kod frizerke. Andrijanu također sam izbjegavala u širokom luku zato što ne mogu, jako mi je teško da sedim u jednom položaju jako dugo, a vi znate da kad idem na nokte da to prosto normalno traje, znate kad idete na nokte, ali su meni nokti toliko izrasli da to nije normalno, tako da moram i pritom mi je ovaj danas pukao na pola, kao što vidite kada sam nameštala krevet, s tim što je pukao gel, nije pukao nokat, tako da sreće u nesreći, tako da ću sutra morati da odem kod Andrijane, htjela ne htjela to da sredim. I to vam je to, sad ću da vam pokažem samo farbu koju ću koristiti i poslije ću vam pokazati kako će sve to zajedno da ispadne, mada nema tu što nešto specijalno. Rekla sam vam, pošto ste me 100 puta pitali koju farbu koristim, ja svaki put uzmem drugu farbu. Da se smješta u stolicu. U svakom slučaju, izvinjavam se zbog i tih upadica. To je kada sam malo... Kada nisam toliko usresređena, to hoću da kažem. Uzela sam i ovaj put neku potpuno 10. farbu, pa ćemo da vidimo kako će da ispadne. Često me, kao što rekao, pitate koju farbu koristim, a ja svaki put uzimam drugu, tako da vam ne mogu dati neku preporuku. Mislim da sam ovaj put uzela palet. Nisam sigurna, sad ću da vam pokažem u ostalom. Evo, ovu sam farbu uzela, u pitanju je Garnier iz Color Naturals linije, nijansa 10, izrazito svetlo plavo, nisam žela da uzem ni onu hladnu ni toplu, dakle, to samo da nije silver, to mi je najbitnije kao što sam prošli put ispala, tako da javit ću vam utiske kako je ispala i da li je stvarno neutralna. Ćao ljudi, i evo mog posljednjeg javljanja za danas, trenutno oko 10:30. Ispravila sam farbu, čini mi se da sam dobila jednu lijepu med boju, ne vide se nikakvi prilazi, ništa, dopada mi se, tako da hvala Bogu niti siva, niti zelena. U posljednjem trenutku sam odlučila da iskoristim onu moju penu da ofarbam kosu, to je donji deo kose u roze. Tako da eto, nemam nikakve primjedbe što se tiče ove farbe, tako da like. To je to, u suštini ja se iskreno nadam da ćete uživati u ovom vlogu. Sutra, kao što rekao, nosim komplet popravku, pa ćemo vidjeti, nadam se da će biti sutra i gotovo da mogu da vam izeditujem vlogove. Prvo da gledate jučerašnji, pa onda današnji. To je to, u svakom slučaju ja ovdje da pogledam par videa i u krevet. Preumorna sam, ljubim vas i vidimo se vrlo uskoro.